problemi su počeli. Ali opet moraš da shvatiš da gradimo za Dalibora i njegovu decu i da imamo rok 31 dan i da je ovo preozbiljan serijal da bi mogao da trpi takve stvari. Radovi su nastavljeni, ali da li će Jelena i Žarko završiti kuću za 31 dan? Jel si nabavila prinsa? Čekaj, čekaj. Ne, si nabavila prinsa? Ne. A pšunak? Ne, nisam. A cement? Zašto? Slušaj, pa to je sve simpatično, ali ti se ništa ti napila. Saznali smo veliku tajnu porodice Filipović, koja ih je dovela do siromaštva. Što smo imali neki konflikt, bez mi nas dvoje. Ona je mene prevarila. Ali ti znaš što je njega žena prevarila? Da li je kuća od srca odabrala odgovornu porodicu? Da li bi? Da, jeli. Ili, ja neću da gradim ljudima koji su šaleri. Šta će biti s Filipovićima? Pogledajte u utorak u 21.15 na televiziji Pink.